Moje ime je Timo i danas ćemo pričati o simbioznim izvorima prihoda. Ovaj video sam htio da snimim sutra, ali sam toliko uzbuđen zbog onoga što se desilo danas, tako da ne mogu da spavim, da rekao why not create it today. I šta je simbiozni izvor prihoda? Šta to uopšte znači? U prethodnom video snimku spominjao sam matematika milionera, to je prvi korak. Spominjao sam generalno cilj koji treba da vam bude, koliko prihoda želite da zaradite. I onda me dosta ljudi pitalo, kako? Kog vremena? Pošto ako obična osoba zarađuje 42.000 dinara, ako radi 2%, zarađuje 84, to nije ni približno 200.000. Kako? Sad, tradicionalno kako ljudi razmišljaju različitim izvorima prihodima, jeste ujutro rade kao konobar, uveče rade u klinici, ne može. Sad, šta je simbiozni izvor prihoda? Daću vam moj primer kako ja to želim. Sad, želeo da imam svoju kompaniju koja će se baviti marketingom. Preduslov, da ja znam marketing. Želim da držim radionice, temi marketing. Preduslov, da ja znam marketing. Želim da prodajem kurseve na temu marketing. Preduslov, da ja znam marketing. Želim da pišem knjige o marketingu. Preduslov, da ja znam marketing. Želim da radim consulting, marketing. Preduslov, da znam marketing. Sve ove stvari zajedno imaju jedan te isti preduslov, da ja znam marketing. I plus, ako moja knjiga postane uspešna, mogu da prodam više kurseva. Ako ne znam, ja imam puno klijenata, mogu to da leveragujem, da prodam kurs, da vas naučim kako se to radi. Ako je moja društvena mreža eksplodirala i imam puno pratilaca, mogu da prodam kurs ili knjigu ili bilo šta drugo. Jednostavno se gradi jedno na drugo, simbioza, međusobno se pomažu. Bilo koji prihod kad postane jači, on pomaže drugome da postane jači, koji pomaže on da postane jači, tako u krug. To se zove simbiozni izvor prihoda. Sad, kako vi možete da steknete tako nešto? Primjera radi, ako radite marketing i ne želite ovo, šta ako napravite svoju listu, email listu, bazu podataka, to je vaš asset, to je vaša vrednost i bez obzira da li sad radite za tu kompaniju ili neku drugu, vi imate tu neku. A možete da pišete recimo blog o tome šta vas zanima i onda to da bude. Znam da mnogi za vreme posla izdvajaju vreme da rade nešto drugo, da surfuju na Facebooku. Ok, ne radite, izdvojili ste pola sata da radite nešto drugo, zašto ne napišete blog za pola sata? Blog može da se napiše za pola sata, vezan za ono za šta vi već radite. Ako se bavite programiranjem, možete da pravite neke tutoriale na YouTube-u i kasnije onda da iskoristite to da prodajete svoje kurse vezano za programiranje. Možete da napišete svoj programski jezik, možete da napišete neke skraćenice ili nešto tako i bilo šta drugo. Ako radite kao kuvar pre podne, posle podne možete da radite YouTube o kuvanju, da pravite recepte i onda kasnije da ih prodajete i tako zajedno da iskoristite svoje znanje i veštine i da pravite te neke stvari koje jednostavno se nadograđuju. Zašto je lako? Vi kao kuvar imate znanje, napravite YouTube kanal, spremate video snimke, zanimljivi ste, korisni ste, imate sada 5 mogućnosti. Jedna je da uključite reklame, dobijate prihode od YouTube-a za svaku reklamicu. 2. Napravite svoju knjigu, recept koji prodajete. 3. Ima neka vrsta sponzorstva, recimo od strane noževa ili tiganja ili šta ja znam. 4. Možete to da iskoristite da imate neke reality TV. 5. To iskoristite da onda radite u nekom boljem restoranu. 6. Napravite svoj restoran, sad imate verne pratioci koji će doći u vaš restoran i vidite kako je ovo sve zajedno simbioza, kako se hrani jedno drugo, kako sve možete u isto vreme bez da trošite svoje vreme i to je ta magična stvar kako da kupite sebi nazad vreme i to su takozvani simbiozni izvori prihoda, tako što svi zajedno se onako grade jedno na drugo i pomažu. Nadam se da vam se svidio ovaj video i slični takvima, planiram mnogo zanimljivih. Dole su svi bitni linkovi, također jedna
fenomenalna stvar, vidjet ćete da postoji jedan dodatan link i piše Studio 34. Molim vas, to je link za Facebook nalog za Studio 34, zapratite Studio 34 zato što tamo će se održavati moje radionice vezano za marketing. Vidimo se u sljedećem video snimku. Hvala.